U organizaciji Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva u Šidu večeras će biti otvorena likovna kolonija pod nazivom Vidici 2018. Pored učesnika iz Šida, Novog Sada, Sremske Mitrovice i Beograda, na koloniji će učestvovati i 16 poznatih slikara iz Rusije, Bugarske i Makedonije. Jedan broj prisutnih slikara je na protekle dve kolonije već upoznao Šid i domaćine sa kojima je uspostavljena veoma dobra saradnja. Приятно, что в городе администрация уделяет большое внимание культуре, искусству. Но это не случайно, потому что это город, традиция с большой историей художественной. И, наверно, veoma mi je drago da hoću da podvučem da je to veoma prijatno kada rukovodstvo grada podržava ovakvu manifestaciju, umetnost, kulturu, s obzirom da to nije slučajno da su u vašem gradu živeli i stvarali veliki umetnici. В этом году у нас приехала группа из 16 человек. Ove godine je došlo 16 umetnika, slikara. Все это известные художники. Мы стараемся вам привозить новых художников, тех, которых вы уже любите, художников. Sve su to poznati slikari, a mi se trudimo da uvek oni koji su najbolji dođu ovde kod vas. Я надеюсь, что ничто нам не помешает реализовать эти проекты. И надеемся, что нам ничто не будет сметать, да реализуем замышленные проекты. Ovim povodom u sali Skupštine opštine Šid priređen je prijem za goste koji su pozdravili Ika Vasić ispred Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva, načelnik opštinske uprave Romko Papuga i predsednik Skupštine opštine Šid Velimir Ranisavljević koji je uputio reči dobrodošlice. Evo danas smo primili naše prijatelje slikare iz Rusije, iz Bugarske, Makedonije i nešto je bilo iz Bosne, Hercegovine, znači ukupno njih 30. Veoma mi je drago i velika mi je čast što sam ih danas primio, jer to su ljudi koji su ovde već treći put i obeležili su jedan deo svog života tako što su gostovali kod nas i poneli dobre utiske. Nadam se da ćemo u budućnosti i u budućem periodu isto tako sarađivati sa njima i da će nam biti uvek dragi gosti, a mi dobri domaćini i uvek ih dobro dočekati. Dobra saradnja sa ruskim slikarima traje već nekoliko godina. Naše udruženje je osnovano 2011. a već 2012. smo imali predivnu saradnju sa Svetlanom Orlovom, ona je priznati slikar Rusije i vođa grupe Solo, grupe umetnika Solo. Kako je došlo do naše saradnje? Pa tako što je 2015. bila 70. godišnjica od pobede nad fašizmom, kada je njihovo udruženje i na čelu sa Svetlanom, a tu je naravno bio i profesor Aleksej Šebaldajev, raspisali su jedan konkurs Svet bez rata, gde je konkurs dečjih radova. Na taj konkurs smo se mi odazvali. Za goste su u okviru prijema pripremljeni simbolični darovi. Likovna kolonija Vidici 2018 biće otvorena večeras u 20:30 u porti crkve Svetog Nikolaja u Šidu. Kako je najavljeno, događaj će otvoriti prvi sekretar i ataše za kulturu ambasade Ruske federacije u Republici Srbiji Aleksandar Konanihin.